Maher Mulalić, ovogodišnji pobednik Zvezda Grada, je gostovao jutros u jutarnjem programu na TV Prva, gde je govorio o svim utiscima iz takmičenja. On je slavio pobedu u jednoj kafani zajedno sa svojom mentorkom Marijom Šerifović i još nekoliko kolega iz takmičenja. Rekao je da je veliki party breaker zato što je prvi otišao sa proslave, a morao je da ode zato što je imao zakazano u emisiji na Prvoj. Dakle, Maher je vrlo profesionalan, iako je tek počeo da se bavi ovim poslom. Što se tiče same pobede, Maher je rekao da je priželjkivao, ali da je nije očekivao. Bila je jaka konkurencija. Maheru je tokom takmičenja, nažalost, preminula majka, zbog čega je hteo da odustane od celog takmičenja, a sada je mladi pevač otkrio kako ga je bodrila pre nego što je izgubila bitku sa bolešću. Rekao je: "Majci moje hvala, njoj je posvećena ova pobeda. Nažalost, ona nije više sa nama. Volao bih da je tu, da se zajedno veselimo, ali takva je sudbina. Poslala mi je poruku kad sam hteo od svega da odustanem. Samo napred, jel šalješ Mariji snimke, jesi uzeo delo za sledeći nastup. Sve vreme je razmišljala o meni i u svom tom ludilu i bunilu. Nikad neću prestati da dajem sve od sebe da je ne razočaram", rekao je Maher. Mi Maheru želimo svu sreću, a vi nam pišite ko je bio vaš favorit za pobedu ove godine u Zvezdama Granda. Šta mislite, da li je trebao Isak da pobedi ili ipak Maher? Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.